Juče je Ivanjicu, Arilje i okolinu zahvatilo jako nevreme. Grad veličine Jajeta potpuno je uništio pojedine malinjake, dok je na drugim mestima šteta od 30-50% na ovogodišnjem rodu, a posledice će se, kako kažu proizvođači, odraziti i na narednu godinu. Oni koji žive od malina kažu da su kukali iz glasa kada se nebo spustilo na zemlju, a grad pokosio zasade. Koliki je grad bio? Veličine Jajeta u mojih 66 godina. Ja ovo nisam zapamtila. To je, ja sam kukala iz glasa koliko sam mogla. Zato što sam se vi zatekli u tom trenutku? Evo u ovoj šupici sam bila ovdje sa radnicama. I vi ste to gledali? Gledala sam i kukala. Nema, ti zađeš da ubije, samo da ubije. Nema, to je ovako bilo. Jedva smo stigli tu da se zaklonimo za brdo. To je počelo da tuče, da sam ja samo neku gajbu s kolima snaja. Kad je uletela u kola, ja sam joj durila da znam tepih neki da je bacim na kola. I tako da, šta sam mogla? Ništa. Ušli u kuću i kad sam izašla imali šta da vidimo. Koliki je grad bio? Pa grad je bio veličine, mogu sliku da vi pokažem, da Bog da nije veći od Oraha. Ovde, a mislim, to je dugo trajalo, to je sve okresalo dole, to je bio rod, Bože, sačuje, nisam znala šta da radi s time. Čulo se hučanje i baš je bilo dramatično, da kažem. Naišao je grad, neki veličine Jajeta, neki malo manji, sa sve sitnim kuglicama slepljeni, jedni za druge. I šta je to se procenjuje? 100% je, 100% je kod nas ovde, a ne znam dole ispod kako je, to je oblak gde je valjda naišao, kako ovde je stvarno utuklo, evo možete vidjeti tamo i baštu, imam tamo i baštu i svašta nešto. Ne znam. Šta sljedeću godinu kažu da će biti isto problem? Ne mili nam se. Veruj mi da nam se ne mili da ćemo da odustanemo, da možda preskočimo, ali na ovakvu cenu nemam pojma. Kao da niska cena crvenog zlata nije dovoljna muka za ove ljude, juče ih je nevreme dodatno dotuklo. Pitaju se ima li svrhe više ulagati i novac i rad u maline, od kojih na kraju imaju samo glavobolju.